ljudi, danas vam pokazujem, pošto sam bila juče u Pepku, pokazujem vam šta sam kupila. Valjda znate da ću ja sad od septembra da idem u četvrti, pa mi se bliži peti, ali dobro, Bože me uprosti. Snimam vam šta sam kupila u Pepku. Kupila sam piši i briši hemijski, znate ono kao, pošto ćemo imati diktate sigurno. Pa sam kupila piši i briši hemijsku, pošto ja stalno grešim u pisanju. Imam zelenu mačkicu i roze kucu. Jednu ću da dam svojoj najboljoj drugarici, da imamo iste. Mislim, iz istog pakovanja, vidite. To su dve za 150 dinara, a baš su lepe. Tako da morala sam da ih kupim. Još uvek razmišljam koju ću da dam najbolje drugarici. Tako da ne znam još uvek. Ok, zatvorit ću. Druga stvar je što sam kupila tri lepka za 60 dinara. Ali ne bilo kakva lepka, nego u stiku. Tri lepka u stiku za 60 dinara. Pa onda sam kupila 1, 2, 3, 4, 5 kreda u boji. Za 100, ali krede za beton one. Pošto se one male kredice stalno lome i ne možeš ništa da crtaš po betonu. Tako da sam njih kupila. U Pepku su jeftine stvari kao kod Kineza, ali mnogo bolje stvari prodaju. E, pa sam kupila 10 različitih šljokica, to sam bacila pakovanje, za 150 dinara. Omiljena stvar mi je poslednja, to je posle šljokica. Nisam nešto puno stvari kupovala. Crvena, svetlo-ljubičasta, roze, zelena, zlatna, žuta, srebrna, narandžasta, ljubičasta i plava. To su sve moje šljokice. Preslatka su im i pakovanja, kao i pruvetice neke. To kad se potrose šljokice, mogu da se igram s tim. I za kraj, poslednja stvar moja omiljena. Ceo blok, pun sličica za 250. Možete li da verujete, ovo nije ni 300 dinara, a pogledajte ovo. Prve sličice, pa druge, treće, četvrte, pete i pogledajte sad, ovo je belo, ali to uopšte nije belo jer pogledajte kako. Iznutra je ovo i tu se lepe omiljeni stikeri. Tu sam zalepila neke. I ovo je 250 dinara. Znači ovo ne vredi 250 dinara. Evo vidite. RSD 250, samo što je obrnuto na kameri. Jedino da vam snimim u ogledalu. E, sad ćemo to da probamo. Evo ovako. Morat ću da zoomiram. Ajde, zoomiraj. Ne možda zoomira, okej. Okay. E, sad ću da pokažem. A, da. Ovako. Jer vidite sad. Valjda ste videli. Ok, znači ja sam stvarno previše oduševljena ovim. Što je jako lepo. Inače,
Ako se pitate kako sam stavila telefon, imam pop socket. Evo, mogu vam pokažem. Jo, da, obrnuta kamera. Ne mogu da vam pokažem. E, u stvari mogu da tu nema. Evo, vidite. Imam pop socket. Tako da, ako se pitate šta je malo pre malo šuštalo, zato što